Dobar dan, deco. Danas će vam Čiča dati najvažniji savjet u istoriji veganske ishrane ili vaše ishrane, pošto jedan je drugih stvari nije ishrana nego trovanje. Znači, šta je najvažnije u veganskoj ishrani? Posolite hranu. Evo, danas sam baš ja, u stvari juče sam jeo nešto što inače preporučam svima drugima. Znači, ispekli su gljive, pasulj su skuvali, znači rice and beans sa gljivama, bio je brokoli, još nešto, još neka povrska je bilo tamo. I tako ono, Buddha bowl plate, jeli, kao činija za Budu se to zove. Eto, ako hoćete fancy naziv. I zadnji put kad sam ja, sve mi nešto bilo neukusno i ne znam šta, i onda shvatim da pošto znaju da sam ono kao health freak, da verovatno nisu uopšte posolili. I pitam ovog što radi, što je vlasnik restorana, u stvari da li su posolili, pa kao da, kao sigurno jesu. I, i ode on nešto sa taštom da se druži, bukvalno. I ja, ovaj njegov brat što radi tamo, donese mi, ja ga pitam, ono kao, tražim da donese slanik, i pitam ga da li je soli, kao, ne, uopšte nije ništa slanik, kao, znaš, tako da kad pravi za mene, ne soli ništa. Što je naročito, pošto sam ja danas bio na nekih 80 km bicikla pre toga i 10 km trčanja, baš mi je trebalo sol. Pošto čovjek izgubi dosta soli dok se znoji. I druga stvar, inače sa aktivnostima vam treba više soli zato što dignete tako malo krvni pritisak. I treba vam sol. A najveći problem u tome što se ljudi boje soli, ali pokazalo se više puta da so nema veze sa onima koji jedu biljnu ishranu. Znači, so je samo pokazatelj toga koliko jedete mesa. I slobodno, slobodno solite hranu. I evo, napravite ako hoćete eksperiment, da vidite šta više volite, so ili životinske proizvode. Jer, kažu kao pizza, recimo ja jedem picu i jedem je posoljenu, ali bez sira. Ili kao, kakva je to pizza bez sira? Pa, Probajte pojesti picu bez soli. Znači, vama sir prije zato što je super slan. Znači, probajte jednom umjesto sira staviti onako gomilu mlečne masti. Ima i to valjda da se kupi u biotekama i ima za te kao, ima specijalni puter bez soli. I probajte to da jedete jedan dan i vidite kako vam je to najgore i najodvratnija stvar na svetu. I onda ćete verovatno shvatiti da je ono što vama treba, ono što vi želite, ono što vama jezik za čim vam mljacka je sol, a ne znam, mlijeko ili sir ili ne znam šta. Sir jeste delimično zato što ima i casein na koji ste se navikli, ali najviše sol. Tako da je najluđa stvar kad ljudi pređu na vegansku ishranu ili prestanu da jedu kompletno, znači ima tih ludaka što su ono kao autofagija i takve stvari. I onda posle, mada autofagija je biološki naziv za odumiranje ćelija, za proces taj u kom se vaše tkivo obnavlja, nema nikakve veze sa onim što ovi New Age pričaju za autofagiju, ali dobro, ne možete sprečiti ljude da pričaju bez veze. Znači ili ne jedu, to je jedna grupa, ili krenu ono kao ja samo ću salatu, neću ništa soliti, naravno ona ne sole ništa, ne jedu ništa, i onda posle nedelju dana ono, ne znam, osjećaju se dobro zato što manje energije troše na varenje, i onda posle nedelju dana tako izgladnili, krenu ponovo da jedu neko meso, joj, kako sam ja izdržao bez mesa nedelje dana, od sada ja tu sam se najao, pa naravno kad ste gladni. Sve o svemu, broj 1, nemojte biti gladni, jedite, i druga stvar, posolite hranu. Posolite što više tu hranu.
Zato što je razlog zašto se vama meso svi, zato što je ono već soljeno i vi ga već solite gomilu. Znači, kad je vama meso stavljeno na tanjer, ono je slano ko ludo. Tako da, ponavljam se, ali, kao što sam rekao nekim ljudima da probaju da jedu meso bez soli pa da vide koliko vole meso, tako za dobro, uvek dobro, jako zasolite, imate taj slanik na stolu, da zasolite tu biljnu hranu, nešto mi se ne sviđa. Zasolite je žestoko, pa mi recite koliko vam se sviđa. Jer nema smisla biti glupa. Znači, solite meso, ne solite povrće, pa ispadne da više volite meso. Probajte da ne solite meso nedelje dana i da solite povrće. Znači, u svakom slučaju kad jedete rižu sa gljivama, bilo šta, jedete neke gljive, zasolite ih dobro, onda mi recite kako vam se sviđaju gljive. Eto, najpametniji savjet koji ste do sada dobili od Čiče iz Rogače, osim prethodnih savjeta koji su bili isto tako pametni, svi fokusirani na to da ne umrete od raka creva ili od infarkta između ovog i sledećeg videa. Ali ne znam se neko će da umre i od toga. Mislim, bit će gomila ljudi koji će u međuvremenu umreti, verovatno ne u mojim, od ovih što gledaju moje videe, ali ovo događa se svakodnevno. Tako da nemojte biti tu među onima kojima odsecaju čmar i takve stvari. A ako jeste među njima, opet ima provratka. Dok god slušate ovaj video, možete da se opametite. Svako dobro.